ja se mogu s tobom boriti protiv svih, a s tobom da se borim direktno, mogu se boriti protiv drugih, ali protiv tebe ne mogu. Kako? Zarad čega? Te neke stvari, razumiješ? Ja ne mogu osjećati samo sa tvoje strane da... Pazi ti, jebote, kakva je situacija. Ja se bojim tebi nešto reći, ali ja bi sad tebi rekao jednu činjenicu na koju bi ti odmah popizdila, ali ja ću ti ju reći. Ja imam osjećaj da me on ne krivi, a ti me kriviš. Jer mi ti prebacuješ, on ne prebacuje, nije ni jednom rekao ovaj momak je kriv. Hajde, ne možete se očima gledat, ni ti njega, ni on tebe. Nemoj da mi tu solite pamet, ja sam u svemu tome najgora. Ovo, baš on ima pozitivno mišljenje o tebi, baš ti imaš pozitivno mišljenje. Točno sam znao da će ovo borba ispast, ko će biti najgori, ko će biti najgori, ko će biti najgori, ko će biti najgori. Da, zato što ti od početka pričaš, ja sam ovdje najgori. Evo ja ću dobro da budem najgori, evo raskinut ću s ovom. Evo ja sam najgori. Evo ja sam vam razjebao brak i ja ću donest odluku da ne budem više s tobom, da izađem iz ove kuće. I ja sam najgori. Evo, ja sam ti pričao bajke, jeo sam govna i evo izabrao sam sada da budem najgori. Evo, neću više da budem s tobom. Evo, neću da budem s tobom u odnosu. Ja sam vam razjebao brak, ja sam utjecao na vaš brak i sad kad sam vam ga razjebao, sad sam odlučio da mi više nije zanimljivo da hoću da raskinem s tobom. Eto, jesam najgori? Jesam. Vi se sad pomirite, razgovarajte, on je spreman da ti oprosti. Šta ti ima oprosti? 3 dana ljubljenja sa mnom. Eto, nek ti oprosti 3 dana ljubljenja sa mnom. Ja sam najgori, vi ćete se pomirit. Ima 8 mjeseci vremena da se zove. Svakako tvoji planovi. Eto, moji planovi. Evo, neću. Moji su planovi bili. Eto. Evo, ja sam najgori. Neka vas dobrih i plemenitih, ja sam najgori. Bio sam ja i gori u životu. Ovo za mene limunada. Limunada ovo, razumiješ? Jel hoćete da budem najgori? Evo ja sam najgori, ja ću napraviti tako. Evo meni osobno drago. Evo meni osobno drago. Više neću slušat prebacivanja sa tvoje strane da si ti nešto zarad mene napravila. Neću razmišljati šta će on učiniti. Neću razmišljati šta ćeš ti napraviti, hoćeš se rasplakati u njegovom izlaganju. Nećeš, hoćeš se prebaciti opet na tu stranu, hoćeš razmišljati, nije to ispravno. Yes. Ispravno je, živit ću svoje i sebi ću dobar biti. Evo, nemam ni ja sa tobom. Zabole me kurac, i za tebe, i za njega, i za vaš odnos, i za realitu. Eto. A vi gore, ovo što sam rekao reporterki, što prije, danas ili sutra, da me zovete na razgovor, ja koliko sam žandu, potpis, magla. Pustite me ovih šlagera, molim vas, njihovih i ovih fora. Njima teško, ovom teško, budi uz ovog, budi uz onog. Meni nije teško. Meni nije super.